Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kuhinja Valentina Mašković i u moj novi video. Danas ću pripremati ili ću vam pokazati kako ja pripremam pileću kocku za supu ili bujon koji ću smestiti i ostaviti kocke za supu u zamrzivač, pa kasnije normalno upotrebljavati prilikom kuvanja jela, supe ili čorbe. Pa da krenemo sa videom. Šta mi za to treba? Ja ovde imam, kao što vidite, jedan komad pilećeg filea ili pilećeg belog mesa zajedno sa kožom i sa koskom. To ću staviti u jednu posudu, možete izrezati na polovinu čisto da biste možda malo brže se to skuvalo. Naliću vodom i pustit ću da se to baš onako lepo skuva. Osim normalno piletine, šta ja još ovde imam od povrća? Imam beo luka, braziluk, jednu tikvicu, jedan koren paštrnaka, nekoliko šargarepa, koren celera, imam nekoliko glavice crnog luka, ovako, i jednu vezu peršuna. Svo ovo povrće ću normalno očistiti i oprati. Nakon što se meso obarilo, izvadit ću u jednu posudu. Ovde je ostala masnoća i malo vode, normalno tečnost je ostala, u kojoj se kuvala piletina. I ono što ću sad uraditi je da ovako ova dva parčeta praziluka izrežem na kolutove. Stavit ću u šerpu gde se kuvalo meso praziluk. Uzet ću crni luk. Ne, možete samo na nekoliko ovako parčića izrezati. Ne morate sitno da režete. Stavit ću crni luk. Onda imam jednu tikvicu. Odmah ću staviti i tikvicu. Uzet ću celer. Jedan koren paštrnaka, isto izrežite, i onda ću dodati šargarepu. Šargarepu izrežite na koluto, beo luka jednu glavicu, možete samo izrezati ovako, ako su baš velike. A ako vidite, nakon što sam ja svo to povrće, svo tu zelen izrezala, možete dodati ovde još malo ulja ako želite, ako je malo masnoće, i dodat ću još malo vode. Nakon što sam dodala ulje i vodu, poklopit ću i pustit ću jedno 20 do 25 minuta da se ova zelen smekša, znači da se malo ukuva, da bismo mogli lakše da je izblendamo. Sad ovde imamo ovu piletinu, skinut ćete ovako ovu kožicu i samo ćete izdvojiti ovako ove malo bolje komade mesa. Nakon 20 minuta, vidite, zelen je već skoro smekšala. Možda još 10 minuta je treba. I ono što ću raditi je da dodam komadiće piletine koje sam ovako sitnije izrezala. I dodat ću listove
celera. Jedino ću peršun ostaviti izrezan za kraj, njega neću termički obrađivati. Nakon 10 minuta povrće koje smo stavili i meso je gotovo. Sve ću to izručiti u jednu činiju. Tu ću dodati jednu vezicu peršuna. Dodat ću biber, džumbir i kurkumu. Vi možete dodati normalno začine po vašem ukusu. I ono što ću još dodati je 100 g soli. Ja ću dodati ovako ovu krupnu himalajsku sol. Možete običnu jodiranu, morsku, koju god želite. Nakon što se prohladilo malo povrće, možemo da izmiksamo. Isipat ću u jedan pleh na papiru za pečenje. Lepo rasporedite i stavit ćete, zavite i stavite u zamrzivač da se stegne, da biste mogli lakše da izrežete kockice. Evo, dragi prijatelji, nakon par sata u zamrzivaču možemo da skinemo ovako ovu foliju. I da izrežemo onako kako nam odgovara na kocke i normalno opakujemo. I kao i svaku kocku za supu, normalno upakujete. Ovako izrezano, jednostavno upakujem, ubacim u vrećicu i u zamrzivač. Onda tu stavim da je to od piletine, jer pripremam i od junećeg mesa i od povrća, tako da uvek imam pri ruci jednu zdravu kocku za supu, za čorbicu, za neka jela. Ja se nadam da će vam svako nešto dopasti i da ćete pripremiti i uvek ćete preko zime i ovako tokom godine imati pripremljenu, eto, kocku koju možete obogatiti svoje jelo. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala. Nadam se da će vam se dopasti ovako nešto i da ćete i sami pripremiti. Nije teško, jednostavno, na sasvim jednostavan način, a za uzvrat dobijate, kao što rekao, bez aditiva, bez hemije, bez ičega, jedan zdrav dodatak jela. Mi se, dragi moji prijatelji, vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada, pozdrav svima koji prate moj kanal i normalno jedno veliko ćao, prijatelji!